kako me ne stane, znaš, a imaš i po par milovci koji odmah pa preprodaje. Ajde, vlazi. Vozi, vozi. Vozi. Znači izlezne, tu je najgore, od viška glava ne bude. Tu je baš najgore. Ja za takve stvari ne pitam koliko će da košta da, i ne gledam računicu kad se prikaže takve stvari. Negde da se vidi istina, da i tu žive ljudi da... A gde idu oni sad? U Berovicu idu, on ima gore kuću čovjek. Ne, a što sad peška? Pa da snimi tu ovaj deo. Vidio si prošli put kakav je bio put. Još koliko ima do Berovice? Još 2 km. Mislim da je ovo najgore.